Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novi video. U današnjem klipu imamo nešto mnogo drugačije, mnogo zanimljivo. Dakle, znate svi da je moj kanal bio hakovan, da mi je ukraden YouTube kanal i da sam poslednjih 3-4 dana pokušavao da vratim, prošao kroz svakakve neke probleme i to. Tako da sam danas doveo jednu osobu koja je kod nas jedan od najpoznatijih, uspešnijih hakera. Njegov identitet je naravno sakriven kao i njegov glas zbog njegove lične sigurnosti. Međutim, ovu osobu vrlo lako možete pronaći na internetu. I šta je jako interesantno za ovog čovjeka, znači nisam doveo bilo koga da priča bilo šta, nego evo sad ću vam i demonstrirati. Znači ova osoba je zvanično radila u CIA kao cyber security officer. Tako da imate ovdje ove skrinove, možete da proverite, da dokažete i ja sam lično proverio njegov račun, pardon, to nije to, to je ovo, znači dečko navodno od hakovanja zarađuje oko 90.000 evra godišnje. Ovo je njegov račun koji sam lično imao uvid, znači on ovoliko sredstava sad ima na svom računu. Ja sam lično ovo video, tako da eto možete da poverujete, posvedočite. Imate ovdje i njegov opis kako on sebe opisuje, šta radi to, međutim ja neću ići toliko duboko u detalje i opisivanje. On se predstavlja kao NND, ne voli da ga zovu haker, ali evo danas će u ovoj emisiji biti haker. NND, dobrodošao. Hvala tebi što si me pozvao, Supreme. Kaži mi, jel se plašiš malo sada kada pričaš ovako javno o svom poslu, da se plašiš možda za sigurnost da te neko ne pronađe, da te ne otkrije ili tako nešto? Pošto je moj posao razrađen u legalnim tokovima, što bi političari rekli, nema nikakve mogućnosti... Čekaj, ti si legalan haker. Da, ja sam operan haker, što bi tako community rekao, i uvek bilo koji, što se tiče kako to radi na Balkanu, u principu kada neko nekome zatreba, to radi komšija, sredit će ti, sve to radi privatno, tako da kod nas je veoma loša stvar što se tiče zakona i toga. Međutim, u nekim ozbiljnijim državama kao što su Amerika i Nemačka to ne radi tako, ali mi imamo predispozicije da je naša zemlja najbolja za ovakve vrste poslovanja. Znači najbolje biti haker u Srbiji. Od prilike. Eto, usmerit ćemo možda neku novu mladu generaciju, ovako nešto.